Anastasija, prvo dobro nam došla na naš portal. O, hvala, bolje vas našla. Moram ti odmah priznati, ovako u startu mnogo mi je lepo ovde. Jako se prijatno osjećam, dobra ekipica i mislim da ćemo super neku pričicu da napravimo. Baš mi je drago što te vidim, dugo te nismo gledali u medijima. Pa boga mi, onako, 4-5 godina se ja nešto trudim da apsolutno nisam aktivna. Čak šta više bežim, međutim, ja sam valjda jedan od onih tipova javne ličnosti, koliko god da bežiš, ta neka javnost te sustiže, da li na ovaj ili na onaj način, tako da, eto, uvek se desi nešto u mom životu ili u životu meni bliskih ljudi da ja završim u etru i u centru pažnje i nekako da budem uvek aktualna, a i poprilično i kad me nema sa projektima na sceni, moj život nekako intrigira i onda su im ultra interesantne situacije, šta je se dešao u privatnom životu i tako dalje, tako bliže, tako da htela ne htela, dala dinar da uđem, tri da izađem, ali nema od ta tri dinara ništa, nema para za izlazak, vidim ja da ću se ja provlačiti dok sam živa, tako da it's okay, navikavam se polako, ali sigurno. Anastasija, tvoj život je jako turbulentan i na privatnom i na poslovnom planu. Svoju karijeru si otpočela kao manekenka, zatim si se oprobala i u muzičkim sposobnostima. Kako je to bilo iskustvo? Pa jako interesantno, pravu si. Ja sam prvo otišla u modnu agenciju Tattoo, gde je direktorka bila Mina Zimonjić, sada žena našeg uspešnog tenisera. I onako ona mi je bila fina podrška, lepo me usmeravala, bavila sam se modelingom, super je meni to išlo. I jedan od standardnih poslova, kao što svaki dan prosto ili jednom nedeljno ili neki put svaki dan imate neke castinge, pozvala me telefonom i rekla mi je da li te zanima da odeš na casting za grupu Models. I ja sam nekako još kao devojčica koju godinu mlađa obožavala njih da slušam i da gledam i negde priželjkivala sebe u toj priči. Eto šta su te pozitivne misli, upravo dobijem poziv za tako nešto i mogu ti reći imala sam veliku tremu jer to je bilo boga mi pre 13 godina. Grupa je tada bila jako aktuelna i casting se pravio na nivou svih modnih agencija u državi Srbiji i nekako onako ideš na taj casting, ali prosto toliko žena, toliko lepih žena, mladih žena, devojaka u tom trenutku, kao pa da li ćeš proći. Još sam ja nešto taj dan bila ono na tri ćoška, nisam bila nešto ni raspoložena, ali eto, menadžer koji je birao od prve do poslednje modelsice na castingu od par hiljada devojaka rekao je to je ta i nije pogrešio. Kada si već spomenula tu lepotu i tolike lepih devojaka, sa javne scene imaš dosta drugarica, da li misliš da su to prava prijateljstva i da li misliš da ima sujete jer ti si izuzetno lepa i atraktivna devojka? E, hvala ti puno. Ja nemam puno drugarica na estradi. Zapravo jako, jako, jako mali broj, zato što sam se poprilično opekla na tu stranu. Imam dosta dragih žena sa estrade, ali to su odnosi kada se vidimo. Vidimo se, uvek mi je prijatno videti ih, ispričati se sa njima, ali to mi nisu intimne i bliske prijateljice. Ne sve, naravno, ima, ali vrlo su male, znači nekolicine žena u pitanju. Negde ja taj krug zaista pravih prijatelja držim u privatnosti i to su ljudi sa kojima sam ja negde odrasla ili ih upoznala negde četvrtinom svog života, pa ih znam 15, 10, 12, 20 godina i kod mene važi, ne podnosim osobe kad vidim u životu da stalno gubi prijatelje, da nema svoj krug prijatelja, da krade tuđe prijatelje, a to ja se na to gnušam, zato što čovekov karakter i kakva je ličnost vidite po tome koliko mu dugo traju prijateljstva, ko su mu prijatelji, ne u smislu statusa koliko imaju novca, nego ko su mu prijatelji u smislu kao ljudi, koliko su dugo tu uz tu osobu i jednostavno meni je to kao cveće, ono prijateljstvo mora da se zaliva da bi cvetalo i tako nekako imam svoj neki kineski zid i totalno privatno neki krug ljudi koje smatram intimnim prijateljicama. A protiv ovih devojaka nemam ništa, imam mnogo dragih tu ljudi, ali i nekolicina prisnih prijateljica, ovo sve ostalo je onako na poslovnom nivou i to je to. Ono što ja primećujem to je da si se ti dosta promenila. Ti si se bukvalno prolepšala. Šta je to uticalo na tebe? Da li treniraš? Da li si nešto radila od estetskih zahvata, sem grudi?
Da li možeš nešto otkriti o tome? Pa znaš šta, ništa ja nisam novo radila na sebi s čim javnost već nije upoznata pređašnjih, ne znam ti nijakoliko godina, ali ja sam neko ko je poprilično transparentan. Ja ne volim da krijem stvari, smatram da žene koje kriju tako neku vrstu zahvata, da su poprilično smešne, to je onako grudi narastu tako što jedemo plazma, keks i tako dalje. Ne, ja sam već rekla sve što sam radila, ali to je poprilično onako... To su tako neke minimalne korekcije da nema neke specijalne razlike pre i posle. Mislim da sam samo zrelija i da sam tip žene koja sve što je starija to je i lepša, a i negde sad sam iskonski srećna. I u dobrom braku gdje imam potpunu ljubav i ja mislim da ta energija koju ja emitujem proizilazi iz unutrašnjeg zadovoljstva. Mislim da je to jedina razlika i mnogo se više sređujem, nekako poletnija sam, srećnija sam, sve mi je lepo. Trenutno imam ružičaste naočare. Ono što bi te pitao, a to je jako zanimljivo, tvoja porodica, generalno tvoj otac, ti bavite se javnim poslom. Ono što je interesantno, tvoja sestra Jelisaveta je odnedavno ušla u medijski deo. Da li je to njena odluka da ne želi da se eksponira medijski? Kako ti sarađuješ sa njom, kako imate saradnju, da li je savjetuješ, kakav je vaš odnos zapravo? Naš odnos je super, to je moja mlađa sestra, 3 godine mlađa. Ona je završila ekonomski fakultet i nekako nju to nikad nije zanimalo. Jeste, u par navrata snimila neki spotić onako, ali ništa sa to nešto, da je ona imala neku želju da se eksponira, u čemu bi ja naravno i pomogla kao starija sestra koja je donekle već utabala tu stazu i taj put. Ona je sasvim slučajno rekla, pa dobro, ti znaš puno javnih ličnosti, u tom si poslu, zna i tata. Nekako naši roditelji, i tata i mama su pola života proveli u trgovini, oboje su držali svoje butike, čak je mama imala i proizvodnju svog brenda, kreirala neke stvari dok se nije preselila za Nemačku i ona je rekla, ja bi radila na tome da imamo naš atelje, zapravo njen, jer je to prevashodno njen posao. Ja sam samo neko ko je mrvicu onako začinio stvari i pomogao joj. I volala bi da radim stylinge, da oblačim te žene, jer ona jako ima smisla za to, ima jako smisla za fotografiju. Ja sam joj bukvalno onako kao neku prašinicu malu, onako vrlo minimalno pomogla, jer sam videla da je ultra sposobna, da to njoj baš ide. I mogu ti reći, danas sam jako ponosna na nju, jer... Pogotovo, evo sad mogu se dotaknem te teme doba korone kad mnogi giganti bankrotiraju, njen posao ide savršeno, radi sa najpoznatijim javnim ličnostima, sve ih stilizuje, oblači čak i sa javnim ličnostima iz dijaspore, onako poprilično je veruju i poklanjaju svoje poverenja, a to sigurno nije bez razloga, iza toga stoji minuli dugogodišnji rad i iskustvo i svašta nešto, tako da mislim da ona ima vrlo smisla za to, za digitalni marketing, tako da ona se tu negde pronašla, ona se tu negde i odslika, ali više to iza kulisna radnja, ali je savršeno uspešna u onome što radi. Kada smo već pomenuli taj ceo svet, javni svet, tvoj otac je trenutno učesnik jednog od najgledanijih reality zadruge. Ono što je obeležilo, slobodno mogu da kažem i tvoju karijeru, ti si bila učesnica Velikog brata, kasnije Farme. Kako komentarišeš njegov ulazak u zadrugu i da li možemo da očekujemo možda tvoj ulazak? E, tata se super snašao, ja sam se tako brinula, ja sam imala takvu tremu, mnogo veću nego za bilo koji moj projekat u životu što sam radila. Dobro, malo sam brinula zbog njegovog zdravlja, ali onda sam shvatila da kad je čovjek ispunjen, srećan i radi ono što voli, jer svi smo se susreli, ja sam do duše do nedavno bila članica grupe Models, ali baš u prvom talasu korone sam i dalje bila aktuelna članica i nekako kad ne radiš, a prosto... To su jako specifične profesije, nekako osjetiš se loše i on također prosto, ok, radiš redakcijski posao, ali teren je negde gde se svi oni manje više naplaćaju, kada javne ličnosti prave određene promocije, rođendane, krštenja, kad se održavaju fashion vikovi ili tako neke manifestacije i onda je čovjek bio poprilično usamljen, a u poslovnom smislu naravno, ne u privatnom, usamljen i želeo je da radi. Da prosto bude aktivan, jer on je hiperaktivan i njega ubija statičnost i mirovanje i nekako javne ličnosti ili izgradnja istih i prosto reflektori,
kamere, to je njegovo prirodno stanište i mislim da mu je mnogo bolje. Trenutno tamo i sigurnije, poprilično imam poverenje u tu kuću da će ostati živ i zdravo. Anastasija, kako komentarišeš, tvoj otac je odnedavno pričao u realitiju kako je u vezi sa devojkom koja je dosta godina mlađa od njega. Kako komentarišeš ti taj odnos i kakav odnos imaš ti sa njom? Pa, znaš šta, ja nekako ljubav i godine nikad u životu nisam mogla da povežem, meni to jednostavno ne ide zajedno. Naravno, treba postoji granica nekog dobrog ukusa, koja je opet diskutabilna, individualna, od individue do individue. Nekako, ono što ja znam da je svaka tatina devojka bila pozamašno punoletna, meni je to najbitnije. I naravno, svaka je bila okej sa mnom kao i ja sa njom. Drugačije prosto nije ni izvodljivo, tu sam nekako beskompromisna. Ja volim kad je moj otac srećan, kao i svi moji prijatelji i dobri ljudi na ovom svijetu. I zašto bi ja nekom narušavala sreću ako se oni pronađu da ja sad kao glumim neku popadju? Sram te bilo, on je stariji ili ona je mlađa, starija. Nekako ljudi se prosto nađu, kliknu ili ne pronađu i ne kliknu i to je to. Pretpostavljam da gledaš Zadrugu i ono što bih te pitao, da li ti možda oko kada gledaš to van realitija, primjećuješ možda neke simpatije, kao što sam rekao, Kobra voli mlađe devojke. Šta misliš, da li će tata možda smuvati neku mlađu učesnicu Zadruge? Pa znaš kako, nikad ne reci nikad. Koliko ja znam, on je emotivno ispunjen. Ovo je duga trka, dugačak reality. Ako ga posluži zdravlje, ja navijam za to prosto da ostane što duže ili eventualno do kraja. Ali iz ove perspektive ne mislim. Mislim da će biti interesantan sa nekim drugim stvarima kojima se bude bavio unutra. Ali iz ove perspektive ja lično mislim da je to neizvodljivo, ali nikad ne reci nikad, prosto dug je to period. Ono što je već poznato, Kobra je već dugo godina na najavnoj sceni, on je jedan fotograf. Bio je mnogo, mislim, generalno ima mnogo kontakte sa javnim svetom, sa poznatima. Ono što me zanima, to je kada si ti krenula, to jest, mogu slobodno kažem, uplovila u taj neki svet. Kakva je bila njegova reakcija? Pa negde najnormalnije. Ja sam prosto odrasla kao dete fotografa. Dobro, imao on druga zanimanja dok se nije prešaltao definitivno na fotografiju, ali ajde, pričat ćemo o tome što verovatno javnost najviše zanima. Odrastala sam kao dete fotografa u našem stanu u centru grada, postoji studio i negde meni je to bilo sasvim normalno, možda na nekom nesvesnom nivou sam sve to skupljala, prikupila i negde videla kao lepo, kao estetski nešto lepo čemu bi ja voljela da se bavim. Nije mi apsolutno ništa rekao, zato što moji roditelji prosto su takvi, imam previše cool roditelje i na to sam jako ponosna. Jednostavno ne daju sebi za pravo kao neki oni roditelji što guše svoje dete, budi ovo ili budi ono. Ja sam završila i srednju školu i fakultet i razne silne kurseve koje sam smatrala da će mi u business worldu trebati i proputovala čitav svet i bila top model na svetskim naslovnim stranama, duplericama, fino za to vreme to naplatila, oprobala se i kao egzibicionista u nekim određenim formatima reality show programa, radila kao voditeljka, kao novinar, istražitelj, znači svašta nešto sam ja radila, ono multimedijalna ličnost u tom nekom svetu, bila po bilbordima, po žutoj štampi, šta mi se sve nije dešavalo, nekako ja sam sve svoje bubice, tu si 15-20 godina i živala nadživala i nemaju ni čega da se stide, mogu da budu ponosni na svoje dete, život ide dalje, ja sam se sad udala, sam je malo više neke porodične vode zanimaju da se ostvarim na tom polju, ali nekako samo sam gazila karijeru, a privatna sfera života je bila u totalnom zapećku. Ja mislim da je sad malo red da se obrne ćurak. A šta je to kod Kobre bilo pre fotkanja? Nisam te razumela. Pa malo pre si rekla da je nešto pre slikanja čime se bavio. Aha, da, da. Pa tata je držao pola Severnog Jadrana. Bio je jako ozbiljan u sferi tekstila, radio je sa nalepnicama, s majicama, sa garderobom. E onda prosto da se ne vraćamo na te tužne priče, onda je tamo zaratilo, onda sve to onako se rasprslo. Radio je čovjek i kao ekonomista. U vojsci je bio snajperista, to je jako interesantno. I zato sad savršeno gađa svaku koga u slika. Što bi se rekao, ima baš to oko. Bukvalno je zamenio jednu sličnost, opet totalno drugačije, opet s druge strane slično. Onda je to što je bio u vojsci jedan od najboljih snajperista, zamenio aparatom i nekako tu se pronašao onako u celoj toj priči. A da li su on protivio tvojim ulaskom u ceo taj showbiz?
Ne, ne, zato što je apsolutno imao poverenja u mene, a i ja sam onako bila drčno mala, tako da volim roditelje, poštujem ih, ali nekako već kad si punoletan sam donosiš sve odluke. Nisam tip osobe koja je ikad dozvoljavala da mi drugi donose odluke za mene, pa makar to bili i moji roditelji, niti sam ja sebi davala to pravo da ja bilo kome bilo šta pričam i donosim odluke o tuđem životu. Ja mogu da kažem, da iskažem brigu, ali da se ja nekom nešto mešam ili neko meni to. Gledala si, pretpostavljam da si gledala sve to što on radi. Da li si šta on to radi, tako me značajno pitaš? Misliš u realitiju ili u poslu? U poslu, mislim, dobro, fotografije, dobro. Slike, paparace, svašta nešto. Da li si se možda nekada plašila da slučajno i tvoje tako neke fotografije i, ne znam, dokumenta dospeju isto? Ja, završavala sam. Znaš kako, pošto se meni tati kosi posao, on je, ne kažu džabe, najbolji srpski paparaco fotograf i naravno da tu izaziva, ima 50% kolega koji su divni, koji ga preobožavaju, vole i koji su negde mene štedeli, ali ima onih drugih 50% koji su kontra ekipa, koji negde ni njemu ne opraštaju taj uspeh i nešto ga baš i ne mirišu, negotive ga, a oni su se trudili da me onako ukljokaju u svakom smislu te reči, tako da sam ja kroz 15-20 godina koliko postojim, prošla sve faze, bila najgora i najbolja, žuta štampa me oplela uzduž i popreko, ali sve u svemu ja imam jednu tužbu u životu i to vrlo zasluženu, gde sam ja nekog tužila i dobila na tom sudu, ne ponovilo se, a sa svim ostalim novinarima ja imam veliku dozu poštovanja, nekako nalazimo se na pola puta. Nikad nisam imala ni sa kim lošu saradnju sem sa jednim novinarem na našoj sceni. Ono što je definitivno stavilo tačku na tvoj život, to je svadba sa tvojim sadašnjim mužem Ivanom. Ono što je javnost već imala prilike da vidi, Ivan je u tom periodu bio u zatvoru. Kako si ti to podnela? Pa da, moram ti reći, jako teško. To je jedna vrlo iscrpna, zeznuta borba gde ti se kristališu prijatelji, gde ti se kristališe porodica, gde bukvalno ja se neki put šalim, niko mi nije rekao da sam upisala kurs, pripremu za Nikitu u celoj toj priči, jer to je toliko velika mentalna snaga. Mi smo poprilično kratko bili zajedno kad je on dobio tu kaznu da izdrži. Onako za 3 nešto godine iskustva dok je on bio tamo i upoznavanja raznih ljudi, žena koje prosto posećuju svoje supruge, momke unutra, mnoge žene koje su živele onako ultra ekskluzivno sa svojim muževima ili momcima uđu u neku vrstu depresije, anksioznosti i posle 3-4 meseca, bez obzira što su živele u svili i kadifi, okrenu leđa tom svom partneru kad prosto ne sijaju ruže kad je loše, a ja sam neko ko nije s njim živao pre toga, nije se družio sa njim pre toga, nije živao u svili i kadifi, ja sam sa njim totalnog mulja i jednostavno naša ljubav je toliko bila jaka i dan danas, ali moram da se onako nekako skoncentrišem na taj period, da smo mi prosto apsolutno sve prevazilazili lako, u smislu jer je postojala velika ljubav. Čak i kad je velika ljubav u pitanju, jako je teško. Znači, jako je teško sve to nekako pregurati, jer to su i nezamislivo teški uslovi, postoje onako razne neke situacije koje te tu nerviraju, bukvalno i u porodici, u društvu, razne neke stvari se iskristališu, ali mi smo iz čitave te priče izašli kao pobednici, prosto krunisali smo našu vezu brakom, građanskim brakom, to je nešto najlepše što nam se u životu desilo i evo planiramo sad, pošto je odnedavno na uslovu, izašao je napolje, hvala milom dragom Bogu, planiramo da napravimo veliko crkveno venčanje i veselje za ljude koji prosto nisu mogli da se pojave u zatvoru. Mogu ti reći, meni je to tako bilo specifično, onako hollywoodski. Mislim, ne kažem da sam prva koja je to uradila, ali nekako mi je skroz atipično. Ja volim da radim nešto što drugi ne rade i da bude i meni interesantnije i nekako za knjigu mi je neko, za film. Super. Ono što si ti pokazala... Umesto deveruše imala sam komandira, šta ti kažeš? To. Ono što si ti pokazala, to je da ti njega stvarno jesi istinski volela. Na to što si ti pristala, na takav neki korak, ne bi pristalo mnogo žena. Ti si njega strpljivo čekala i
cela ta agonija se trenutno, mislim, završava, ovaj, ti si pokazala da je to baš bila istinska ljubav. Ono što je bilo jako interesantno nama, to je da je do tog samog svršenog čina došlo, gdje je to sve organizovano u zatvoru. Ti si otišla tamo i odradili ste celu tu ceremoniju propratnu. Da li je bilo možda neki komentara i osude, ali su govorili Anastasija, razmisli još jednom, nije on za tebe ili tako nešto, je li bilo takvih komentara? Da kapiram, pa ne, nije, zato što imaju moji roditelji, moja porodica imaju poverenje u mene i znaju da je moj izbor sigurno dobar izbor za mene. Kad pričamo o ozbiljnosti, kad rešiš prosto nekom da izgovoriš da i da kažeš super, ja se sad udajem za tebe. Moj muž je jedna poprilično karakterno predivna osoba. Oni su svi njega upoznali, videli da je on sasvim normalan momak, da je ultra obrazovan, on je pola života svog proveo u inostranstvu, usavršavajući sebe, bio je direktor velikih korporacija, prosto govori više stranih jezika, neko ko je onako i obrazovan i za primer, i mlad, i lepog izgleda, i prosto čak i mlađi od mene 3,5 godine, mada ja to zaokružujem na 4. Znaš kako, ljudi sebi često daju za pravo da ti nešto iskomentarišu, da ti kažu da li ti treba ovo ovako ili onako. Sad pričam ne za porodicu, nego za ljude sa strane, a prosto svoje dvorište ne počiste. Ja jednostavno ne smatram da je bilo šta što je on uradio, ne znam za kakvu vrstu osude, kad prosto osoba ode i jednostavno bude tamo i osluži svoje, postoji Bog na nebu, on će nam svima jednog lepog dana suditi i definitivno ne dozvoljavam ljudima sa strane da mi bilo šta pričaju, jer iskreno u samom zatvoru ima mnogo kvalitetnih i boljih ljudi nego li ljudi na vlasti, ljudi sa kojima se svaki dan susrećemo. Kad moram tako da se izrazim, mnogo veće gnjide u životu se izvlače i nekako imaju belo ruho i prezentaciju u društvu, neki u javnosti ko se već bavi javnim poslom, neki ovako privatno ti misli što savršeno from A to Z, a u stvari, Bože me sačuvaj, ono, kakve mračne ličnosti, a takvi najviše morališu i recimo kažu ti kao da li je to bio dobar izbor za tebe ili ti prosto nije bio dobar izbor za tebe. Mislim da niko ne treba da se brine dalje neko za nekog dobar izbor, prosto mi smo se pronašli, zavoleli i to ti je to. Možeš li da se vraćaš na početak tvog pitanja, nešto sam interesantno htjela da ti kažem? Šta je bio početak tvog pitanja? Da, ono što je obeležilo definitivno, to je stavilo tačku na tvoj život, to je bila ta svadba sa tvojim sadašnjim suprugom Ivanom. Pre toga je nešto bilo. Što se desilo u zatvoru? Nešto si pre toga me pitao, kad si otpočinjao pitanje. Pitao sam se za tatu i za sve ono... Ne. Čekaj. Možda za ovo da se ne bi žene... E, da, da. Mogu je sada nastaviti, pa ću to steckaš. Da. Mnoge žene, čak iz javnosti, ovako kao ne bi one tako. Pa iskreno, mnoge žene bi volele u životu da dođu na gotovo u svakoj sferi, a mnogo toga malo nude da bi dobile tako gotov proizvod. U smislu nekog muža koji je, ne znam, uspešan, ostvaren ili ti, ne znam, stari ili ovakav ili onakav. Ja se nisam vodila time. Mene su mnoge pitale, pošto modelsice važe za žene koje se udaju za milijardere, milionere i tako bliže, ja sam krenula putem srca. I mi, kad smo se uzeli, prosto dok je moj muž bio u zatvoru, to je tako normalno, nije mogu ni da privređuje, u zatvoru je čovek bio, nismo imali apsolutno ništa. Mi smo onako krenuli od nule i mene su svi pitali, jao, pa ti si seks simbol, modelsica, jedna od najpoželjnijih žena u državi i kao, možeš da imaš sve na ovom svetu, kao ideš putem srca, ulaziš u vezu pa i u brak sa nekim kome su prosto ruke vezane, koje je u zatvoru, itd. Ali ja sam prosto imala neku svoju viziju, ja prosto verujem u svog supruga i meni je nekako ljubav uvek bila na prvom mestu i prioritetna. Ja svog muža prosto ocenjujem kao ultrasposobnu ličnost i ja se apsolutno ne bojim da će on nastaviti da bude uspešan, već jeste od onog trenutka od kako je izašao odande, kako je živo i prosto bitisao pre čitavog ovog nesporazuma što mu se dogodio u
u životu. Tako da ja se nisam time vodila, jer ja ne smatram da financije ili ne znam ti ni ja šta mogu da ti kupe lep život, mogu da ti kupe poprilično nesrećan, jer ako ti prosto ne voliš tog nekog, onda ništa drugo nema smisla. A ja sam neko ko je uvek voleo izazove i da prelazi onako veća brda, to mi je nekako zanimljivije. Ja sam se prosto odlučila za ljubav, za nekog ko je sposoban, za nekog s kim ću ja sve graditi od nule u životu, tako da sam time srušila još jedne predrasude po pitanju sebe. Onako poprilično sam se odrekla lagodnijeg života na koji sam i tekako navikla i samo i sebi obezbedila bez bilo kakvog muškarca pre nego što se dogodio njegov zatvor. Ali, Bože moj, meni je bilo interesantnije da sedim u kući i da čekam njega da se vrati iz zatvora. Koliku količinu ljubavi on meni pruža, koliko sam ja srećna i ispunjena, pa ja tako nisam bila srećna kad sam imala sve na svetu, ono, bukvalno med i mleko oko sebe. Tako da mladi smo, pogotovo on, koji je mlađi skoro 4 godine od mene, bio ultra uspešan i jako je lepo i zarađivao i bio u finom krugu ljudi pre nego što mu se desio taj peh. Evo sad je krenuo da se vraća istom putanjom da mu bude okej u životu s tim obrazovanjem i tim kontaktima. Prosto ne može biti loše, ali nisam neko, hoću da kažem samo prosto ljudima, nisam neko ko se vodi onako kako su me čitav život tukle predrasude novčanikom, financijama, već sam isključivo pošla srcem, a i to je meni bilo dovoljno. Zato što su me sve pitale kao, pa dobro, kao mi smo mislili da je on u bilionima života, kao što bi ga ti tobože kao čekala. E pa zato su sad one sve nesrećne, ja sam u srećnom i divnom braku i prosto idemo onako polako stepenik po stepenik i bit ćemo i ravnopravni i više ćemo se oboje pitati za neke stvari. Tako da eto, to sam htjela da objasnim. A razlog zbog čega je on završio u zatvoru, da li bi da možda to... Pa znaš kako, razlog je već više izvikana stvar, koga zanima može da uđe na Google, o tome se toliko pričalo da meni muka da ponavljam. U svakom slučaju, što se meni lično tiče, to je jedan veliki nesporazum. Kao što rekoh, moj muž je ultra obrazovan, talentovan na tim nekim poslovnim poljima, tako da se ja ne bojim za njega. A nesporazum bio prošao, to smo pregurali, odradili svoje, idemo dalje u nove pobede. Ono što bih te pitao, to je, tvoj otac ima sa tvojom majkom, mislim, taj jedan jedini brak, da kažem, da je bio venčan i iz tog braka ima tebe i tvoju rođenu sestru. Tako je. Da li možda ima još neki venčani brak i još neko dete možda pored vas dve? Kako si ne valjao s ovim pitanjima? Nema, odmah bi ga iščupala, zadavila ovako, bacila kroz to. Šalim se. Ne, tata je uvek bio... Tata je bio neko ko je zaljubljive prirode, posle mame imao je naravno devojke, ali nikad nije hteo da se ženi, nikad nije hteo da ima decu, tako da ja to od njega ne očekujem, pogotovo ni sada u ovim nekim godinama. Ne sputavam ga kad mu je lepo da prosto ima devojku, nije to ni moja odluka, njegova je, ali mislim da on nije neko ko je želao porodicu, jednostavno ima već dve ćerke. Znači, ti ideš tom politikom kao i tata, on se zadržao na jednom braku i to je to definitivno kraj, a ono što me interesuje, ne aludiram na to da ćeš se udavati i da ti brak neće trajati, nego me interesuje to, ti kao osoba na javnoj sceni koja si atraktivna, zgodna, lepa, prije Ivana su te povezivali sa dosta njih. Ja o tome uopšte neću sada da komentarišem. Lepo si rekao, pre Ivana zaslužuje poštovanje to što sam ja u braku i moj suprug. Da, naravno. Tako da, s kim su me povezivali, nekad je bilo tačno, nekad je bilo netačno. Ali ono što mi je, izvini, tako da to je prošlost. Ali ono što mi je fascinantno, to je, bilo je tu i sportista i političara i svašta nešto. Čime je Ivan uspeo tebe da osvoji i fascinira? Pa si samo njemu rekla da. Jednostavno, njegova duša je med za mene, ne znači da je za druge. Sve je to individualno. On je u trenutku kad sam ja mislila da ja nikad više neću voleti u nekim svojim razočarenjima, prosto ljubavnim, kad sam onako totalno digla ruke od te priče, rekla, ma šta mene briga, ja bre, neću ni da sudem, a neću ja nikog ni da, kakva ljubav, viš da te svi zezaju, da ovo ništa ne valja, ili ja nekog zezam, ili mene neko zeza. Onda se pojavio on i nekako sve je bilo drugačije. Mislim da sam u startu znala da je prosto to on.
nekako vratio me da se osjećam živom, voljenom, da se osjećam lepo u mrtvilu nekih neiskrenih odnosa, igranja igrica, prosto loših, nekvalitetnih odnosa. On mi je pružio ono osnovno što ženi treba, to je ljubav i to je to. A ono što bih te pitao, da li možemo da očekujemo, mislim, naravno to se ne može, to se ne planira, mislim, dođe samo po sebi, neko proširenje porodice, bebica? Pa to bismo voleli, naravno, pa onako polako razmišljamo da krenemo da na tom polju budemo, izvini, lapsus, aktivni, ali sad zašto da ne, onako polako, ali sigurno što se kaže, kada Bog zeleno svetlo, taj će biti, ali da, zašto da ne, mi bismo voleli proširenje porodice. Od skoro imamo bebu Pomeranca. Mi ga zezamo da je to naš sinko, kao to je naš sinčić, dok ne dođe prava beba. I kad dođe, volećemo ga, ali kao za sad nam je bleki ded. I ono za sam kraj, to bi, me zanima tvoja karijera. U kom pravcu sad trenutno ide? Da li si sa reality završila, sa pevanjem, sa manekenstvom? Da li se uopšte povlačiš sa javne scene? Mislim, generalno, koliko ja vidim, ti pokušavaš da se povučeš, ali nikako ne uspevaš. Ali nikako ne uspevam. Znaš kako, jedno manekinka, uvek manekinka. Ja skoro šalim, slavila sam rođendan, da manekinka, top model, ne vredi, to ti je prefiks, sufiks, degao prosto udenu. Nekako te uvek prati. Ja ću verovatno uvek do kraja života biti modelsica ili manekinka ili bivša manekinka, ali ja negde sad trenutno nemam afiniteta apsolutno nikakvog prema javnosti. Jednostavno želim trenutno porodičan život, ali smatram da sam napravila odličnu platformu da danas sutra da li želela da se vratim na ovaj ili na onaj način ili želela da iskoristim javnost kroz neku sferu svog biznisa, da apsolutno mogu, prosto imam kredibilitet za tako nešto i duge godine postojanja, ali iz ove perspektive me apsolutno ne zanima, nego ja prosto tako intrigiram svojim privatnim životom i ne vredi onda I što se tiče reality show programa, i tu imam ponuda onako pljušte i jako su nepristojne i stvarno onako neke fine financije se tu nude. Ali nekako ne. Prosto iz ove perspektive teško, teško. Mislim da baš hoću jer ja i suprug vodimo poprilično onako aktivan, buran život, u smislu volimo da izađemo, ne ponašamo se onako kao penzioneri, idemo i na ručak i na večeru, izađemo i družimo se sa ljudima i previše nam je aktivan taj socijalan život, a opet želimo negdje i porodicu i onda želimo i kao taj neki mir i ja mislim da prosto ako maštamo o detetu da treba tu malo da se kaže dosta je bilo i da se ne mogu, znači stvarno jedno 15-20 godina samo karijera, sad bi stvarno voljela na tom porodičnom polju da se ostvarim, počela sam s brakom, nadam se u nastavku i s detetom, tako da eto. To je stvarno lepo, ali kad već kažeš reality ne, ono što sam ja čuo, to je da bi Ivan možda i ušao u reality. Pa nije, on se tako šali, ali ne. A ukoliko bi rešio ljudi, da li bi ga podržala? Ne bi on ušao, ma kakvi. Ne bi ga podržala, jer kad bi on ušla bi ja zajedno sa njim, ali on je previše ozbiljna ličnost da i u ovom trenutku ima previše ozbiljne planove u svom životu da bi ulazio u reality. Možda u nekom drugom momentu našeg života, ali u ovom mislim da nije trenutno trenutak. Kada bi se nekom situacijom, kad bi nam neko dao ovako ček i rekao sad vi spišite željenu sumu, onda bi naš intervju na kraju bio puj pike ne važi, ali u suprotnom teško. Prosto imamo neke svoje planove i nije nam loše ni u kom pogledu da sad kao moramo da to radimo zbog nekih financija. Fino nam i napolju kako zarađujemo, tako da morala bi da bude neka baš prebesna ponuda da oni mogu da pruže nešto što mi ne možemo da zaradimo napolju, a to je baš onako teško. Anastasija, hvala ti puno. Baš mi je drago što sam te vidio i baš mi je drago što si nam bila danas gost. Hvala tebi. Mua.